Ti obožavam kad krenaš da nabadaš stolicu i kad muvaš ribe. Jura, hvala ti, brale, hvala ti. Stolicu nisam nabadao baš dugo, ali muvam ribe, to isto, redko kad se dešava. A znate što sam razmišljao da otvorim? A nemojte sad se smijeti. Razmišljao sam da otvorim školu za muvanje riba. Ko se bude nasmijao, dobit će ban, sad sam ozbiljan. Znači, škola kao, jer ja dosta sam prilazio ribama na ulici. Ko zna to o meni, ja inače 2015. 2016. Tamo negde nisam imao devojku i a ne ovaj da se smijete, a što se smijete, a što se smijete, ne ovaj da, a stvarno sam ozbiljan, sad čekajte, samo se, kad je upisaš, samo se, ne, a ne ovaj da se smijete, a što se smijete, ja sam ozbiljan, a što, šta je smiješ? A, nemoj se sedete, slušajte ovako. Znači, sad besprdnje. Sad, besprdnje. Znači, samo tičulica. Sad čekajte da čujete. Znači, 2014. 15. ja nisam imao devojku. Nikad. Do mog postojanja. Nisam, mislim, imao sam, ali nije bila ozbiljna. Nisam jebao. Bio sam nevin. I ja sam samo hteo ono da... Hvala za sladina. Ja sam hteo da imam devojku. I... Šta sam ja radio? Krenuo sam da gledam videe na YouTube-u kako startovati devojku, išao sam u kao školu i to sve za to. Mislim, nije škola, ne, sad se smijete kao škola ovo, ono, nemoj da se smijete, nije bukvalno. Kako si ti klokan, šta to znači, brale, šta znači klokan? Ako je uvreda, refunduj pare i ono, nađemo se ti i ja, brate, na adresi negdje da se, ono, ponabadamo muški, a ako nije, hvala ti jebi vjetar i hvala ti za 1 euro svakako. I... da, znači, onda sam u tom momentu krenuo kao da gledam klipove, evo sad ću da vam pokažem i koje videe, samo da ih nađem. Krenuo sam da gledam klipove u fuzonu kao kako startovati devojku, škola zavođenja, šalim se, nije škola zavođenja, bile su strane, strane neke, strani klipovi. I poenta je da sam tu krenuo ono da izlazim u knez, znači jednom je, koliko je bilo? Znači, bila mi je ideja da svaki dan izlazim u knez i čak bi bio period kad sam izlazio ono svaki dan i odlazio sam znači svaki dan do kneza i startovo, tipa, ideja mi je bila kao, aj izađem i startujem 10 devojaka. Ok, znači to je bila ideja. Pratite me, primjer vam dajem. I izlazio sam do knjeza, startovo ribe. Što je prekida? Predsednik, predsetnik. Samo se ti zjebaj, uskoro te brišemo. Predsednik. Hvala na 1 euro. Svaka časta. Sve najbolje vam želim. Ne možete me uplašiti jer sam stvarno ono build different. Odlazim u knjez, idem jednom dnevno i cilj mi je bio startujem 10 devojaka. To mi je bila ideja. Odem, ne startujem ni jednu, vratim se gajbi. I tako sam radio tipa 3 meseca, nisam smeo da priđem ni jednoj devojci. I onda sam negde pročito, sad sam ozbiljan, sad ću ovo da vam kažem ozbiljno. Onda sam negde pročito kao ako ne smeš da startuješ ribu, najbolja stvar koju možeš da uradiš je kao izađeš i za početak da bi kao probio taj led cold approacha, tako se to zove. Najbolje je da prilaziš devojkama i kao da im bacaš 5. Da kao kažeš, e, baci 5. Nemojte se smijete, ko se nasmije, stvarno ide ban. Znači, stvarno je dobra fora. Znači, dođeš i priđeš devojci i kao, e, baci 5. Ajde da vidim ko će se smije. Dobro, Fila ide ban. Ahmo, Brand ide ban. Ne, znači, ljudi, ali sad nemojte se smijete, stvarno je ozbiljna priča. Znači, baci 5 i kao prilaziš ribi, razumeš? I stvarno je zanimljivo, razumeš, kao probijaš led, vidiš malo, uđeš, znači pojenta je da uđeš u taj vibe. Znači, nemojte da se sad smijete, stvarno znate već priču iz prošlog streama da sam hteo da otvorim školu za startovanje riba, jer sam ja to ranije radio. Ali, znaš koja je fora? Imam neke fore, evo sad ću ti pročitam, brate, za startovanje riba i ti, brate, njemu prenesi samo. I možda može da mu pomogne. A realno, samo sekund. Bebi, bit će dobro. Zato priđi mi da vodim te u London. Samo da ukucam fore za muvanje. Muvanje. Muvanje.
Ok. Pročitat ću ti tipa 3-4. Ovako. Kažeš ribi, hej, čao, znaš iz koje pozicije se prave najlepša deca? I onda ona kaže, iz koje? Ali bude, uglavnom ribe budu fuzano, fuj, šta pričaš? I ti kažeš, pa pitaj roditelji. Riši fuksu mrtvu. Riši fuksu mrtvu. Ok, idemo dalje. Mala, jel si ti batak? Jer mi se kara batak. Ova je malo, znaš, ova je malo rizična, ali ako imaš muda buraz, ideš s ovom forom. Razumeš? Znači, ono. I, ili, kažeš joj, e, čao, vidio sam te juče u Maxiju, u onom delu gde stoje slatkiši. I uradiš ovako, kao da ćeš da i ližeš cupilicu. To radi jedan kroz jedan, razumeš? To radi jedan kroz jedan. E, čao, nisam meteorolog, ali bit će vlažno kod tebe večeras. I onda opet uradiš ovo. Znaš, dobit ću šamar ako to kažeš. Nećeš, zato što zavisi kako kažeš, razumeš? Ako riba zna da se ti sprdaš i kažeš nešto od tih fora, ono bude u fuzonu, jebote, ono, naš, ovaj lik je stvarno smešan. Ali ako ti kažeš to onako kao nesigurno, onda će ono da bude u fuzonu, ovaj lik je silovatelj, nemaš šanse, ono, naš. Tako da ništa toga.